S obzirom na sve veći broj novozaraženih, sve ustanove, pa tako i vaspitno-obrazovne, prilagodile su rad novonastaloj situaciji i novim merama Republičkog kriznog štaba. Mi smo evo već pola mjeseca već prešli na online nastavu. Osnovna ideja jeste bila na kolegijumu na univerzitetu sa rektorom i u rektoratu sa svim dekanima svih fakulteta Niškog univerziteta da se dekani fakulteta opredele kako će raditi u zavisnosti od uslova koje posjeduju. Ovaj fakultet, ja sam to za vašu televiziju već i govorio, ovaj fakultet ima uslove za kombinovani način rada. Mi imamo dobre prostorne mogućnosti, međutim, s obzirom da je pandemija u usponu, ja sam preporučio saradnicima i studentima da se isključivo ove dve nedelje nastava odvija online. Svi profesori i saradnici su u potpunosti obučeni za rad u novonastalim okolnostima. Čak su održane i dve dodatne informatičke obuke. Tehnički kapaciteti su zadovoljavajući, tako da za sada nema nikakvih smetnji prilikom realizacije svih aktivnosti na fakultetu. Zabrinjavajuće je jedino to što ne možemo da predvidimo kako će sve ići u buduće, ali pratimo preporuke i poštujemo mere, rekao je dekan fakulteta. Ta online nastava dala neka iskustva. Postoje neke pozitivne stvari u tome. Pazite, da ljudi mogu da prate, da mogu da komuniciraju sa daljine, da mogu da budu u stalnom kontaktu sa profesorima i tako dalje. I mi smo sada na putu da napravimo jedno odelenje i ubrzano to radimo, prvenstveno zbog Negotina, odelenje studiranja na ove praćenje nastave na daljinu i tako. Tu smo obezbedili prostore, već smo počeli tu tehničku prateću strukturu.